Ja bih rekla nešto o Erasmus Plus programu uopšte. Erasmus Plus program je program Evropske unije koji obezbeđuje finansiranje projekata na polju obrazovanja, mladih i sporta. Znači, Evropska komisija se podnose predlozi projekata i oni, ako smatraju da je vredan projekat, finansiraju ga. Ja sam stvarno ponosna, mi smo ponosni da smo mi dobili među prvima ovaj projekat. Škola Olga Milošević i još jedna škola iz Požarevca su jedine koji su dobile projekte u ovom okrugu, našem Podunavskom i Braničevskom okrugu. Osim nas, na teritoriji Srbije je još oko 30 škola dobilo. Ono što je još bitno je da je ovo prvi rok za podnošenje ovih projekata. Znači, Srbija do sada nije imala pravo da radi ove projekte. Samim tim smo još više ponosni jer smo uspeli da to napišemo, da osmislimo, napišemo i da dobijemo taj grant. To su bespovratna sredstva i ona će namenski biti upotrebljena za mobilnost nastavnika. Mobilnost nastavnika obuhvata tri neke mogućnosti za nastavnike. Prvo su obuke, treninzi u inostranstvu. Nastavnici u našoj škole će ići ovoga puta na Maltu, gde će pratiti obuku, odnosno kurs, vezan za sprečavanje osipanja iz sistema obrazovanja. To je ono što smo mi prepoznali kao ključno pitanje u našoj školi. Znači, da pružanje podrške deci iz readmisije i deci iz depriviranih porodica. I, znači, o tome smo pisali projekat. Znači, ovo to je jedna mobilnost koja će biti održana u oktobru, početkom oktobra ove godine. Druga mobilnost se odnosi na odlazak jednog nastavnika u inostranstvo gde će držati časove zajedno sa nastavnicima iz tih škola. Cilj te mobilnosti je da nastavnik upozna neke nove načine rada sa decom koja su iz teških socijalno-ekonomskih miljeja i znači da savlada neke nove formalne, neformalne i formalne metode rada, kao i da stekne veće veštine u radu na Erasmus projektima, K1 i K2 Erasmus projektima. To je, znači, to ću biti u stvari ja, nastavnik engleskog jezika. Ja sam to, postoji jedan sajt gde škole traže partnere. Taj sajt se zove School Gateway, School Education Gateway. Znači, mi smo pronašli grčku školu iz Atine koja je želela da ugosti jednog nastavnika iz inostranstva i da ga obuči na ovom planu. Kada se vratimo sa ovih mobilnosti, naš zadatak je da sve ono što smo naučili primjenimo u školi, da to sprovedemo i kroz naše neke akte, kroz godišnji plan škole, kroz sve aktivnosti koje rade svi nastavnici škole. I naravno da opravdamo taj novac koji smo dobili, da vršimo diseminaciju svih rezultata rada i da na kraju napišemo izveštaj o svemu tome koji šaljemo Evropskoj komisiji. Znači, i te mobilnosti zahtevaju poprilično rada i posle odlaska u inostranstvo. Projekat traje od 15. avgusta 2017. do 14. avgusta 2018. godine. To je otprilike suština toga. A samo sam htjela još da kažem, zašto uopšte mobilnost? Zašto bi mi uopšte išli u inostranstvo? Ja smatram da, naravno, živimo u 21. veku i škola treba što više da se povezuje sa školama iz inostranstva. Ne trebamo da budemo zatvoreni i samo da budemo koncentrisani na rad, na lokalnu, u stvari, zajednicu i na našu zemlju, već i da primenjujemo znanja i prakse iz inostranstva, posebno iz evropskih škola. Tako da mislim da na taj način ćemo više da motivišemo decu da budu zainteresovani, radoznali, da postižu bolji uspeh i na kraju da ova škola bude njima mesto gde će oni da uživaju, a ne samo
da dolaze da što